vratih se u svoj grad, do suza znan meni, do žila, do dečijih žlezda natečenih. Došao si, pa onda gutaj brže riblje ulje rečnih leningradskih sveća. Prepoznaj što brže dan decembra za to gde je uz lik katran žumance dodato. Petrograde, ja još da umirem ne bih. Mojih telefona brojke su u tebi. Petrograde, ja još tih adresa imam. Glasove mrtvaca naći ću po njima. Na mom stepeništu mozak me lupa zvono što je s mesom iščupano skupa. Svu noć, drage goste, čekam, zveckajući okovima lanca, skapijem kući. Osija, dragi, dragi prijatelju, ljubavi nedostaje mi reči za ovo pismo koje ti možda nikada nećeš pročitati. Šaljem ga u neki prostor. Možda više neću biti tu kada se jednom vratiš. To će dakle biti jedina tvoja uspomena na mene. Sjuša, kako je naš dečiji život udvoje bio srećan. Naše prepirke, svađe, igre, naša ljubav. Sada više ne gledam nebo. Ako bih ugledala oblak, kome bi ga pokazala? Sećaš li se naših bednih gozbi u našim jadnim nomadskim boravištima? Sećaš li se kako je hleb dobar kada je nabavljen čudom i kada se deli u dvoje? A naša posljednja zima u Voronježu? Naša srećna beda i poezija? Sećam se jednom kada smo se vratili sa kupanja, pošto smo nabavili jaja i kobasice. Bilo je hladno. Prošle su kola sa senom. Ja sam cvokotala u mom haljetku. Cvokotanje je bilo naša sudbina. Znala sam koliko ti je bilo hladno i upamtila sam taj dan. Shvatila sam do bola da su ta zima, ti dani, te patnje, naša najveća i posljednja sreća koju smo upoznali. Svaka moja misa upućena je tebi. Svaka moja suza, svaki moj osmeh tvoji su. Blagosiljam svaki sat, svaki čas našeg gorkog života, prijatelju moj. Druže moj, slepi vodiču kroz slepilo. Pribijali smo se jedno uz drugo, poput slepih psića, i bili smo srećni, tvoja jadna napaćena glava, ludilo kojim smo obasjavali našu egzistenciju, kakva je to sreća bila. Kako smo uvek znali da je to sreća. Život je dugačak. Kako je teško i naporno umreti sam ili sama. Da li je to sudbina koja nas čeka? Jesmo li to zaslužili mi, deca, psići? Ti koji si bio anđeo. Sve se nastavlja, ne znam ništa, znam sve. Svaki tvoj sat, svaki čas vidim jasno u snu. Posećuješ me svake noći u snu. Ja te neprestano pitam šta se dogodilo, ali ti ne odgovaraš. Moj posljednji san, kupujem neku hranu na prljavoj tezgi, prljave radnje, okružena sam strancima. Nisam imala vremena da ti kažem koliko sam te silno volela, ne umem ni sada, samo ponavljam, ti si uvek sa mnom. A ja opaka, divlja, ja koja nikada nisam umela jednostavno da plačem. Sada plačem. To sam ja, Nađa. Gde si? Zbogom. Tvoja Nađa.